Školska deca i mladi retko doručkuju pre polaska u školu, a vreme velikog odmora je najčešće vreme za prvi obrok, koji se sastoji od ponude iz pekare, gaziranih napitaka i grickalica. Nije redak slučaj da osnovci preskoče ručak pred popodnevnu smenu, koji se kasnije pretvori u večeru. Obično popijem šolju mleka sa plazmom i medom. Takođe kašću. A kad idem posle podne, onda stignem da doručkujem, ručam i da uživam između. Ne ručam. Ne ručaš pred popodnevnu smenu? Zbog čega ne stigneš da ručaš? Pa spakujem knjige, učim, nemam vremena. Koliko često ti doručkaš pred polazak u školu? Jedan put, pošto ovde trebam da kupujem užinu, jer kući ne mogu da jedem. Zbog čega? Pa... Jel doručaš pred školu? Da, pa posle odgladnim, pa moram ovde da kupim da jedem, ali nije zdrava hrana. Uzroke loših navika, osim u neznanju i tradiciji, stručnjaci vide i u promenjenim radnim i životnim uslovima. Ipak roditelji tvrde da vode računa o tome na koji način se njihova deca hrane, naročito ako za to imaju vremena. Jedu svaki dan kuvanu hranu, s obzirom da ja ne radim. A grickalice? Ima grickalice, pa određujem tako što dajem previše voća deci i onda ne stižu da jedu toliko grickalica, ali ih vole naravno. Da li redovno kuvate? Da, s obzirom da je imala dosta alergija, bili smo ograničeni, ali od kako je krenula u školu i ja kuvam, a i ovde smo zaista svaki dan, znači je zastupljena kuvana hrana. Vodite računa o tome da dete redovno doručkuje pred polazak u školu? Pa da, ali ona nešto nije oduševljena, više voli da ovde uzme nešto od nečega iz pekare. Roditelji su svesni značaja pravilne ishrane, ali je sve teže primenjuju u praksi, posebno kod starijih školaraca. Problem je u tome što gube bitku sa sredinom u kojoj deca provode po čitav dan i agresivnim marketingom. Vi imate veliki pritisak na svim kanalima, na svem onome što je deci danas dostupno, da se znači ili skupljaju sličice, ali da morate kupiti jedan od takvih proizvoda da biste popunili album. Znači tu već kreću stvari gde deca zanemaruju, odnosno roditelji na taj način zanemaruju formiranje pravilnih navika. U osnovi sve većeg broja novih zdravstvenih problema među školarcima, povišenog krvnog pritiska, dijabetes, alergija, neretko je nepravilna ishrana, a nepravilne navike stečene u najranijem uzrastu, kažu lekari, kasnije se teško ispravljaju. Možda roditelji spremaju hranu, odnosno mame kuvaju, ali deca mahom to ne jedu i danas već u onako recimo 5., 6. razredu, znači od tog uzrasta, deca ne nose sendviče u školu, znači niti voće, to ih je sramota, tako da su zaista okrenuti pekarama i toj brzoj hrani koja samo vodi u gojaznost i u veće probleme u kasnijem uzrastu. I dok se u zemljama Evropske unije pokreće program besplatnog voća i povrća za decu u obrazovnim ustanovama, naši stručnjaci još uvek razmatraju mere za povratak školske užine i proterivanje objekata brze hrane i aparata za instant napitke iz samih škola.